Danas isprobavam bubble tea. Video sam kod Maki Radović na profilu da ona isprobavala, tako da sad moram i ja. Ukus je ananas i marakuja. Pa lepo je. E, si uhvatio i ove bobe? Ne. Moram i njih? Da. Što pucka u stima? Pucka, stvarno. A što smo kao klinci volili ono da puckamo s prstima? Aha. Jer to je isto kao i ustima, samo malo drugačije. Lep je. I koja je ocena? 8 od 10. Realno, 8 od 10. Nije preko osmice. Nisam se razočarao. Danas isprobavam bubble tea, ukus je od jagode, a bobe su od jabuke. Šta je ovo, čekaj. Jesi osjetila puckatanje u ustima? Ja ovo u životu nisam probala ovako. Baš je dobro. Kako je dobra fora? Jeste, baš je do jaja, top je. Top, meni se ovo jako sviđa. Ovo u životu nisam probala. Evo sad si. Aleksandra koja je uduševljena. Top, meni se sviđa. 10 od 10. 10 od 10. Mnogo, predobro. Danas isprobavam bubble tea, ananas, marakuja i bobe su od kivija. Ajde sad. Je baš dobro, a? Nisam ti dugo vidio takvu facu. Čak i kad ti kupim nešto, jako se to redko dešava. Znaš kako je predobro. Stvarno predobro. Koja cena? 10 od 10. Pišite mi u komentarima koju kombinaciju sledeće da probam. Danas isprobavam bubble tea čaj od lubenice, marakuje i bobe su od kivija. Koliko mi je Aleksandar, sam lepo rekao. Lepo. Tako da ajde probam. Opa, isprve. Kako tebi isprve? Nema, normalno će meni isprve, hvala Bogu. Ote, kako ovako dobro, ne vidim, ne razumem. Malo ti ispalo iz usta. Malo više. Ja dugo nisam bio nešto ovako. Stvarno. Ajde, ovo je 5 puta lepše nego ono što su probali ono kad su isprobali. Stvarno. Oceni od 1 do 10. 15. Ovo stvarno služeno s topkom, majke mi kažem. Pišite mi u komentarima koji sledeći ukus isprobao sa bubble tea. Što ste tražili, to ste dobili. Ukus mango i bobe su od jagode. Opa, isprve. Isprve, a? Mali bubble tea za malog čoveka, želim. Dobro? Ovde je pola bubble tea. Vidi, od dva gutlje. Znaš ono kad je nešto vrhunsko? Da. Od 70 do 10, tako da svima preporučujem, znači mango i bobe od jagode. Pišite u komentarima koji ukus sledeće da isprobamo.